Dart mu to čas njemu najvideo sa njima. Tape, radimo jedan challenge, to jest ovaj pantomima više. Da, već smo radili jedan video na sličan ovom, ali ovog puta imamo timove. I Ana i ja smo zajedno u timu, i Tea i Anđela. Tako da, imamo ovdje jedan šeširić u kome imamo papiriće koje ćemo izvlačiti sa radnjama, stvarima koje trebamo da izimitiramo. Ne smemo da pričamo, samo pantomima dolazi u obzir, tako da možemo da krenemo. Na kraju ćemo vidjeti čiji će tim pobediti. Oni će... Nadajte se. njih dve će u isto vrijeme izvući papirić i onda u isto vrijeme, kad kažemo 3-4 sat, krenuti da nam objašnjavaju i koja pre pogodi je pobedila. Tako je. Moramo da se pripremimo. Ne smemo da vidimo, nemo da gledaš. Ja nisam videla. Šta? Ajde. Tri. Po njihovim facama. Pa ne znam kako da ovdje... A da vam ostavimo minut da razmislite. Na njihovim facama mislim da je... Ajde, 5 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5, krenci. Ju. Ti su štipere. Prebacivati nešto. Drugačije. Vađenje. To je to? Da. Vađila sam! Pričam štipere. Ja, šta je to? Glancaš. Kako možeš da se kažeš da radiš? Bez respekta. Ajde što drugačije. Čišćenje s cipera? Ne. Petle? Ne. Brisanje? Nije, borila sam da nije to. A? Sve za čišće. Da. Jes. A, ne! Nimamo ne! Ali mi smo pobedile. Ja sam neka pumpanje gume, inače doduše menjanje gume, ali... To je isto. Nije. Nije isto. Pumpanje i menjanje uopšte nije isto. Onda ste vi pobedili. Ja sad moram da se pamtim što... Da, zato što ja rekao nekoliko slične riječi. A ne znam da se kaže, obriše, čisti, nisam znala što obriše. Sad Anđela i ja. Da. Vidimo koja će pre od vas da je pobediti. Pa nešto ovako. One su... Naše mame su inače ovo... Šta? Da, naše mame su izmišljale ove... I ovo je, verujte mi, nemoguće za objasniti. Da! Ja prvo moram da objasnim šta je ovo što ću ja da uradim... Ne, šta je ova stvar, pa onda šta ću ja da uradim. I ja. Krenimo. Znači, prvo ćemo objašnjavati šta je ta stvar, pa onda šta se radi s njom. Može. Može. Krećemo. 3, 4, sad. Ne, vrtenje nečega. Samo... Oblačenje majici. Miris. Drug. A, znam, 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 znam. Stavi samo. Rekla si! U baš mašini vrti. Da, kada se što je baš mašini vrti. Šta je to, šta je to, šta je to? Pa ova baš mašina. E, sada, sada mi znam šta je moja radnja. Ovo, presađivanje cveta. Sađenje, da, to je to. A ti pritiskaj dugme i onda... Sad sam stvarno. Vrti se... Šta je to? Šta je radit? Šta je radit? Ne. Vidi, sađenje cveća. Staviš odličje od cepere. Da. Drugačije, staviš... Možemo mi da pomognemo? Ne. Ne. Staviš odličju. Klikneš pa se vrti. Staviš u veš mašinu... Ne staviš, nešto drugo radiš veš mašinu. Staviš stvari. Gledaj. Samo pritisneš veš mašinu. I ona se vrti. Slično, na što je? Što uradiš da bi se ona vrtila? Pritisneš dugme. A što dugme uradi? Šta? Misliš što? Što dugme uradi? Pa pokreće... Da, i šta se desi? Ja sam uradila šta? Ja sam... Pritisla si dugme. Slično! Teja! Sveti se, mnogo je lako, mnogo je prosto. Možemo mi da kažem? Uključila veš mašinu! Da, uključivanje veš mašine. Meni je bilo sađenje cveća, pogodila je. Bože. Pa šta? Ali dobro, bila si sasvim blizu, onda nisi mogla...
mogla da kapiraš šta, ja ti pričam jedno isto. Ti kažeš pritisnem, da, ja pritiskam u stvari, ali u stvari nas mislim ali na ukrivanje. Ali mi smo bile bliže. Presađivanje kao sam. Nema veze. Jedan. Ostaje još jedno. Ko ovo osvoji je pobedio. Sada, možemo da kažemo da poslednja runda bude sa rečima, pošto je jako čudo objašnjavati ove stvari pa to mimo. Objašnjavati. Da, a ne mogu da se koriste reči koje su tu, nego nešto slično što nam bude. Da, reči. Koja će od vas dve dobija? Ajde vi. Da. Ste vi naši gosti. Evo da gledaš. Da. Ajde da uve gleda. Ali nisam videla, majke mi. Može? Dobro. Tri. Četiri, sad. Svjetlo. Svjetlo. Šta radiš? Upaliti sad. Stani. Prvo, vi kažete jednu riječ pa onda ona. Ajde, može, tako da biste svi lijepo čuli. Uzimaš nogu. Sjelicu. Da. Paljenje svjetlo. A šta radiš tako? Šta? Zamjenjivanje sjelice. Da. Mijenjenje. Kad ti nestane goriva, šta uradiš? Točim gorivo. Da. Dedo! Možda smo oni ipak bile malo brže nego mi. Jesmo. Jesmo. Mi smo pobedile ovog puta. Eto, baš smo priznali, tako da ponovno se prašta, tako da je jednako. Nemojte brežiti, Ana i Taj će biti još mnogo videa zajedno sa nama. Dajte nam ideje koje videe možemo snimati nas četiri zajedno, ili u grupama, ili svaka posebno. Volimo da snimamo sa nekim, tako i sa njim dve, tako da... A ovako malo da upoznate Anu i Ted, da vam kažu koliko imaju godina. Pa ja imam 12 i sad ću da krenem u 6. razred. Inače, Ana je starija. Da, ali je manja. Jednu i po godine sam vam starija. Ja imam 10 godine i sad ću da odem u 4. Jes. Možda vam ne lići tako, malo sam veća od nje, ali... Da. Kao ja od Anđela, tako da. Ta izgleda starija zato što je možda malo viša. Ali dobro, nije. I da, oni su se preselili u Francusku da žive sa nama. Sve će stalno biti tu! Tako je. Nadamo se da vas ovaj video svidio, ako jeste obavezno ga lajkajte, komentarišite i naravno prijavite se na naš kanal. Volimo vas puno i vidimo se. Ćao!